Ja sam Goran Beg, frontman benda Grade i nama je velika čast što ćemo nastupiti na Infantu, eto to je 43. put da se Infant održava i velika nam je čast što ćemo uopšte svirati na jednom alternativnom festivalu. Mi do sada nikad nismo svirali na alternativnom festivalu, uvek smo na nekim mainstream festivalima svirali i da budem iskren, nismo baš bili tretirani kako mislimo da zaslužujemo. Evo, ovo je sad prilika da se to ispravi, nama je velika čast što ćemo svirati u rodnom gradu, jedan od najvećih naših praktičnog koncerta, odnosno jedan od najvećih bina. Do sad sve što smo svirali, to su uglavnom bile neke klubske svirke. Ovo će biti prilika da mi nastavimo našu promociju, odnosno da još jedan put prezentujemo Novosađanima naš poslednji album, Ne mogu, neću, ne znam i ne želim, to je treći studijski album benda Grade. Ja sad mogu da pozovem ljude da dođu na jedno divno zezanje, dobro zabavu, jedno opušteno veče. Jako nam je drago što se negde rock'n'roll vrati u letnji bioskop, ja ne pamtim kad su poslednji put svirke bile u letnjem bioskopu, uvek je to bilo, i kad su bile, uvek su bile prekinute zbog buke, šta ja znam, tako da eto, ovo je divna prilika da jedno lepo veče provedemo, to je znači 29. mogu da pozovem ljude i da kažem da će biti dobro prženje, eto.